ne zove li se mati njegova Marija i braća njegova Jakov i Josija i Simon i Juda? I sestre njegove nisu li sve kod nas? Otkud njemu sve ovo? I sablažnjavaku se od njega, a Isus im reče, nema proroka bez časti, osim u postojbini svojoj i u domu svome. I ne učini onda čudesa mnoga, zbog neverja njihova. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Braće i sestre, čuli smo poruke Pajsija Hilandarca. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. Evo priča o ubogom Lazaru. Svi se mi nekako trudimo u životu da ne budemo taj ubogi Lazar, nego da budemo bogataš. Sva naša nastrojenja, sve naše naši trudovi su usmereni na tu stranu. Da nam deca završe fakultete, da budu, imaju dobar posao, puno para, da malo rade, da skoro ništa ne rade, ako je moguće. I da žive lepo i tako dalje. Međutim, Gospod baš daje ovu priču da se naučimo. Nije nebo proslavilo bogataša, nije mu dalo ni ime. Ovo je priča o bogatašu. Bogataš nema nikako ime. A ubogi Lazar ima ime Lazar. Znači, Lazar je primio svoja zla na zemlji, svoje oce mučio. I psi su lizali njegove rane i on je jeo od mrvica koje padaju sa sa trpeze gospodara njegova. Dok je, što kaže, bogataš je fino se gostio, jeo i pio, uživao i tako dalje. To je to što, zašto je osnovana Evropa? Sa ciljem na što veće uživanje. Hoće ljudi da uživaju što više. Zaboravili su i da se ožene, i da se da rađaju decu. Što kaže, da nema tih izbjeglica, Evropa bi bila mrtva smokva davno. Možda bi Gospod odavno već spalio i pogubio. Jer oni, ja mislim, ipak se nekako žene udaju i rađaju decu, pa se život nekako nastavlja. Evropljani hoće da se šetaju do 60 godina, da prođu svet, da uživaju, da idu po brodovima, da obiđu celu Ameriku i tako dalje. I onda posle, već kad prođe 50-60 godina, nema tu govora više o rađenju dece i tako dalje. Umesto dece voze kućice, na automobilima i tako dalje, na ta putovanja, prave pasoše, daju vakcine i tako dalje i tako dalje. To je Evropa, to je bogataš. A mi svi se, što kaže, pola života se trudimo oko toga da steknemo takvo neko bogatstvo. A Gospod nam govori kroz ovu priču da treba da se smirimo pred našim krstovima. Sve te muke koje nam Gospod dao, sva iskušenja, to je za naše spasenje. Gospod nas smiruje kroz naše iskušenja da bismo nešto naučili. Nije Gospod, što kaže, neki strašan koji samo kažnjava. Tako da, nego nam daje, uvek nam daje lekove dok se ne izlečimo. Sva ta naša iskušenja, sve te naše muke, sve te, to je naš put spasenja. To je put ubogog Lazara. On je najubogiji, on izabrao najubogiji put. Znači da se toliko da živi od mrvica, od onoga što mu neko da. Mi se trudimo sa našim malim platama da preživimo, sa
da pomognemo jednim drugim i tako dalje. To je to, to je put spasenja, to je ono što Gospodu je milo i drago, što će Gospod prihvatiti i što će Gospod i nagraditi. Ako je nekome dao veliko bogatstvo, ako je nekome dao puno materijalnog ima, nije mu dao Gospod da se pravi važan i da se izdiže na drugih i da se gordi, nego je dao da pomogne drugim. Zato je Gospod rekao, teško je bogatstvo, bogatome ući u carstvo nebesko. Znači, teže je bogatom ući u carstvo nebesko nego da kamila prođe kroz iglene uši. Ima dva značenja te priče. Znači, bila je jedna kapija u Jerusalimu koja se zvala iglene uši, kroz koju kamila nije mogla da prođe, jer kad dođu karavani noću, da ne bi probudili narod koji spava, to je mogla samo se provuku ljudi da uđu u grad i spavaju, a kamila nije se mogla da idu. A drugo značenje, kamila se zvala onaj konopac od kamilje dlake sa kojom se vezuju brodari, koji je jako debel, pa onda taj stvarno, što kaže, ne može proći kroz ih na uši. Zašto je teško bogatom? Nije svakom bogatašu teško. U Svetom Jovanu Krunoslavskom nije bilo teško. Ali on je svaki dinar koji je dobio, bio upotrebio na dobro, na sirotinju, da se naprave domovi, da se naprave manufakture, da se naprave bolnice, da se brinu o pijancima, o skitnicama. Ono što danas radi manastir Sveti Elisavete u Minsku. To je sve radio Sveti Jovan Krunoslavski. I njemu bogatstvo nije smetalo. Kako kaže u psaltiru car David, ako i raste bogatstvo na neprijanje za srca naše. Jer u srcima našim treba da imamo Gospoda. Ako imamo Gospoda, onda smo stvarno pravi bogataši. Ako nemamo Gospoda, onda je da imamo ceo svet, mi smo puki siromasi. I završit ćemo kao i bogataš. I sad bogataš, kaže, umre i sahraniše ga, a Lazara su anđeli odneli u naručje Avrama. I bogataš iz pakla gleda i sad moli Avrama da pusti Lazara da mu raslabi usta, jer se muči u tom plamenu. Avram kaže, pa ne može, to je, ti si, kaže, svoja dobra primio za života, a Lazara je svoja zla, sad se on teši, a ti se pak mučiš. I onda on kaže, molim da Gospod pošle nekoga iz mrtvih, da čuju njegovi rođaci i prijatelji, da ne padnu u istu tu zamku. A Gospod kaže, neka slušaju Mojsija i proroke. On kaže, ne, ako vide nekog da je došao iz mrtvih, oni će povratiti. Gospod kaže, ko ne sluša Mojsija i proroke, i ako dođe neko iz mrtvih, neće verovati. Evo, to je baš primjer samoga Gospoda. Gospod je vaskrsao pred 2000 godina, a oni dan danas ne veruju. Zašto ne veruju? Zato što nisu slušali ni Mojsija, ni proroke. A mi smo gori od njih. Mi se pričešćemo, mi se krstimo, dobijemo sve darove koje su dobili samo pojedinci, posebni, u Starom Zavetu, kao što su proroci, carevi i prvosveštenici. Mi to sve dobijamo, te darove krštenja. I još se pričešćujemo telom i krvlju Hristovom. I pored toga, mi se ponašamo gore od Fariseja i Sadukeja i nevernika iz Starog Zaveta, koji su svi bili za svoje neverstvo kažnjeni. E onda ćemo biti mnogo više puta kažnjeni, zato što smo mnogo više dobili. Ne možemo da verujemo u ekonomiju. To nam je nature, to je došlo posle pada hidrogenske bombe koje se zvala komunizam. Samo ekonomija je ekonomija. I samo u našim srcima i glavama ekonomija i fakulteti i ostalo. Dobro je završiti fakultet, nije to loše. Ali nije to ono najvažnije. Gospod ništa fakulteti mu nije napisao, ali rekao napunite zemlju. Ženite se, udajte se, rađajte decu. Mi smo narod koji nestaje, koga nema. Jesmo prihvatili tu ekonomiju, jesmo prihvatili fakultete, jesmo prihvatili abortuse, sve što su nas slagali, i to oni kojima navodno svet najviše veruje, nauci i medicini,
Mi smo pobili, što kažem, sami sebi, više nego svi naši neprijatelji. Kroz abortuse, kroz upotrebu spirale, kontracepcije, to nam niko od našoj istorije ne učini, nego mi sami. Znači, eto koliko je to važno, što nam kaže apostol Pavle, nemoj da se padate u tu prelaz, da se obrezujete, pa da se neko hvali vašim telom. Zato što su se bili dogovorili apostoli za oni koji su iznad sa Božnice, da se ne obrezuju. Znači, oni koji su Judejci, kojima je to bila običaj, oni su se obrezivali, a koji nisu bili Judejci, nisu imali zapovjed da se obrezuju. Međutim, mešetarilo se ovamo, nama, čak je apostol Pavle izobličio samog apostola Petra zbog toga, što je nam put na tu temu nije bio određen i tačan. Znači, samo je, toliko se trude ljudi da zgurnu neku prelaz, da se prave grupice, da budemo sa nekim saglasni i tako da je sa nekom naukom, sa nekim čudom, sa onim i da nas teraju da veremo u neke gluposti. Kroz školu su nas najviše upropastili. Za 200 godina na školu smo primili na toliku gordost kakva nikad nije bila na zemlji. E, to je to. Znači, onda ličimo na samoga Satanu i to je sad plodno tle da se on i pojavi i da zavlada sve to potpuno. Ko hoće da ne bude igračka u rukama Satane, ko hoće da živi u radosti i sada i uvek i uvekova, mora da bude u malom stanu. Mora da stavi Gospoda u srce na prvo mesto. Jer to je prva zapovest Božja. Ljubite Gospoda Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojom. A mi ljubimo fakultete, mi ljubimo titule, mi ljubimo pohvale, mi ljubimo novac, mi ljubimo sportove, mi ljubimo idole. Vraćamo se u ono vreme koje je bilo pre Hrista, na sve te načine. I zato propadamo. Ko neće da propade, pa neće da upada u te zamke, mora da se drži Gospoda i malo ga stavlja. Etmo svi se duše od svega u nas.